Iskreno, vesel sem, da sem nazaj. Precej razlog je familija, družina, dva otroka doma, žena i razlog je najveći to Olimpija Cedevita. Pa si želim da ostvarimo sve cilje kaj imamo. Si želim da napravimo jedan korak naprej. Tudi sam želim da jes napravim taj korak. Trening, zatvorit se tukaj, bjelet napredovati in pač ko bo tekme. Prit van na neki način dobro pripravljeni in it na zmagu. In mislim da bo to tega pršlo čim prej. Znači, mislim da ko bomo zdaj začeli ko ekipa trenirati, ko bo pač to sve sklopilo skupaj, da bo to puno ljepše i bolje. Ja sam još jučeraj delo svoj z asistent trenerom i nabili smo dobar trening. Danas se priključuju još ostali, reprezentanci i tako, ovi igraci ko su tamo, oni pride po. Pač moguće bomo malo rabu časa da pridemo u kontakt i na taj način 5-5, laufanje gore-dole, kad tega nisam imao od 25. junija, ko sam kočao zadnju tekmu u Franciji. Mislim da rabimo moguće par dni pa bo to sve skupio. Trener želi energiju, želi zmage, želi dokazivanje, želi borbu, to mu je dao, to ne rabi skrvet, zato sam tuki. Ne glede to da li sam jes v Milanu, ali pa u Olimpiji jes bom kovo na terenu dao sve od sebe i tudi ja sam rekao da želim što već zmagmet u toj sezoni. Najljepša dvorana, najboljša dvorana u Evropi, lako rečem, Kisan Kijev, najboljša tema. Ja želim da Stožice budu šenka pune kao što su bile kad sam bio tu kada je bila Euroliga. U sebom na redu i bomo naredili da to tega pride. To su pač dobre tekme, zmage i ramen da bo navijači tu kiznani.